Od kad sam došla u njuz, ja nisam ista osoba kakva sam bila. To je kao su neki drugi život, a ja sad živim ovaj realni, kao u kojem ja sam jedna odrasla, zrela žena koja mora to tako. Ne znam kako drugačije da se borim s njima, sem da nastavim da budem ovo što jesam. Pa zato što sam prsla, mislim, ne mogu više ovako. Humor i satira u javnom prostoru rezervisani su za muškarce. I zato uvek kada predstavljaju Jelisavetu Miletić naglase da je ona jedini ženski član Newsnet ekipe. Ona u njihovom timu jeste marketing menadžerka, ali je istovremeno redovni član njihovog podcasta. I kao žena ženi, moram da i komplementiram u mnogome zaslužna što je News porastao kao biznis. Moja podrška u realizaciji ovog specijala je brand Reserved. I kao što za njih u svetu mode ne postoje granice, tako ni za moje gošće u onome čime se bave granice ne postoje. Ja sam Aleksandra Petrovski i vi pratite Fusnota podcast. Zdravo Jelisaveta, dobrodošla. Zdravo, hvala na pozivu. Kako bi se ti predstavila, evo sad kao da tebi dopustim, pošto ti si, radiš dva podcasta i bez veze bi bilo da ti ja nešto dodatno predstavljam. E, pa meni je to uvek nekako nezgodno, kao ja bi samo rekla ja sam Jelisaveta, pa sad bavim se raznim stvarima, moj primarni posao je rad u Newsnetu, a od prošle godine eto imam i taj podcast o poeziji u saradnji sa Jafar Napolitankama, odnosno Tananim, tako da eto mogu da kažem da se time bavim. Ali nećemo sad početi od Newsneta, iako svi nekako to očekuju, već ćemo početi od tvoje porodice, kad ja kažem, jer ja sam preko veze dogovorila ovaj intervju. I ne stidim se to da kažem. Da, da. Tvoj tata, odnosno zamolila sam tvog tatu da me najavi kod tebe pošto se mi poznajemo. I kako je to biti u jednom, da kažem, manjem gradu? Tvoj tata je poznati novinar, jeli? Iz Kragujevca, Miroslav Miletić. Roditelji dugo godina rade zajedno, radimo. Mislim se kako je biti ono, dete poznatih roditelja odrastati u takvoj, u nekoj sredini koja nije ono dvomilionski grad? Pa, ne znam kako bi najlakše odgovorila na to pitanje. Nekako nije bilo druge opcije. Nemam nijedno drugo iskustvo u svom životu, pa mogu da ga uporedim. To je jednostavno od uvek bilo tako. Ja sam još kao mala nekako navikla da je nešto tu drugačije i trpela sam i posledice toga kao mala tokom svog odrastanja, u smislu, sećam se, tata je vodio proteste 90-ih, imala sam otpor bedževe i znam da sam, mislim da sam bila prvi, drugi razred. I jednog dana sam u školi čula kako je zabranjeno da se nose bedževi, ti kao otpor, a ja sam imala ono, kao sad je bila fora, ako se sećaš, bile su one razne boje, pa sam imao crveni, crni, beli, zeleni i tako dalje. I ja sam se, kad tako mala, napravila pametno i onda sam se popela u gore gde sede svi nastavnici i direktorka i došla sam i pitala sam, izvinite, gde je direktorka, htela bi samo da je pitam nešto. I, sa svim tim bedževima? Sa svim bedževima i kao, izvinite, ja sam čula da ne mogu da se nose bedževi, samo da pitam što, pošto kao meni moji roditelji daju da nosim bedževe. I nisam znala u tom trenutku da ona ono zadrta SPS-ovka i onda mi ona pred svim nastavnicima ono stavila ovako pesnicu ispred faci i rekla šta ti ovo znači kao. Tako da meni to nekako ta borba za uzimanje za sebe i to što sam nekako nasledila od svojih roditelja bilo jednostavno prirodno stanje duha koje je kasnije nastavilo. Naravno, ja sam ponosna što sam ćerka svojih roditelja koji su me napravili baš ovako kakva jesam i sigurno da je to negde uticalo na mene u smislu to kakva ću biti osoba kad porastem i čemu ću težiti. Meni je od uvek bilo važno da se bavim stvarima koje nekako imaju smisla, koje imaju neku vrednost. To se može podvesti pod neku vrstu aktivizma, ali ja ne bi svela samo na to, dakle, ja sam završila FDU, pozorišnu produkciju i menadžment u kulturi i bilo mi je važno da makar, ne makar, nego da i to, da ako radim pozorišnu predstavu ili festival, da i to nekako ima nekog smisla i
drago mi je da sam danas u situaciji da mogu da kažem da sam eto to nekako ostvarila. Interesantan je način, zadržat ću se još samo na ovome, interesantan je način, kad sam čula priču o tvom odabiru fakulteta, ja sam bila, o, devojka, to tako lagano prolazi kroz sve to, da bar iz te priče izgledalo da nije onako previše stresno i što bi rekli, možda da ne shvateš sebe preozbiljno. Pa da, ja sam pričala sa prijateljicom, maminom i tatinom, koja je profesorka u Engleskoj i jedno leto, i ona je bila u fazonu, pa meni se čini da bi tebi ovo leglo. Ja kada sam to čula, znaš, mislim, problem male sredine se često reflektuje tako što ti ni ne znaš za neke stvari. Znači, ni ne znaš za neke festivale, za neke filmove, za neke bendove. Mislim, danas je to mnogo lakše zato što imaš YouTube, imaš društvene mreže i tako dalje. I ja kad sam bila mlađa, a tek generacija iza nas, nekako mnogo je teže bilo da ti sad čuješ za nešto. Ja za FDU kad sam čula, kad čuješ za FDU, ti pomisliš gluma, režija, ne znam, zvuk. A ti onda kao jednom trenutku shvatiš da tu postoji neki sad smjer gde ti možeš da se obrazuješ i da kao se baviš stvarima koje te suštinski baš zanimaju. Tako da meni je odlazak na fakultet zaista nekako bio kao da sam kod kuće, zato što moje odrastanje u Kragujevcu je često bilo vrlo onako dramatično. Ja sam bila poprilično bulingovana i u osnovnoj školi ponajviše. Jer kao to, drugačije se oblačiš, naš stvari o kojima pričaš i tako dalje. Da ne pričam kao devojčica koja kao prvoj porastu grudi, pa onda dečaci koji ne znaju kako da se nose sa svojim nabujalim hormonima, pa to onda umjesto da ti izjave ljubav, ne znam, udari u pesnicama u grudi ili štipa i tako dalje. Tako da, ja kad sam došla na FDU, ja sam bila, jao Bože, ja uopšte nisam ni toliko drugačija, niti se nešto specijalno, posebno oblačim. Ja sam videla ljude koji su mnogo neobičniji i mnogo zanimljiviji u tom trenutku meni bili nego što sam bila ja. Tako da sam se nijednog trenutka nisam pokajala što sam krenula tim putem. Kako si se nosila sa tim što si u osnovnoj i srednjoj školi bila drugačija od sredine, nekako se izdvajala? Pa, jako sam patila, da. Mislim, ja nisam ni znala da je to tako, nego jednostavno, znaš, mama kaže, sećam se oblačnice u školi, kaže, mama, pa ako želiš možda obučeš te dve haljine, ne znam, ovo jedno ispod, pa jedno, i onda dođeš u školu i onda shvatiš da nije trebalo to da uradiš zato što ste popeli na glavu. Mnogo sam patila i imala sam strašnu želju za pripadanjem i za prijateljima, mislim, imala sam ih naravno i tada, ali nekako agresivnost klinaca ume da bude strašna. Tada, kada nismo imali to pametne telefone i ostalo, mislim da je sada to ono klinačko zlo izdignuto na mnogo ozbiljni. Zapravo ne prestaje, jer ono, ako nosiš telefon, ono sude, ide se dovoljno. Tako je, tako je. Da, mislim, ja nikad neću zaboraviti jednu situaciju gde nismo svi imali telefone, ali jedan dečak iz mog odeljenja imao i ja sam došla sa dve kikice ovako ispletene i do kraja dana u školi je išla vest kako sam ja na nekom pornografskom snimku, zato što je on kao klinac imao telefon sa tom nekom kao malim ekrančićem na kojem je bila. Mislim, što naravno nije istina, ali hoću ja kažem, to je zaista on trauma koju ti preživljaš i baš mi je mnogo vremena trebalo i kao i terapije na kraju dana u kasnijem dobu da ti sad dođeš da skapiraš sve nivoe patnje i gluposti koje si ti progutao i koji se odražava danas i na moje odraslo ponašanje. I nikada ne bi stigla i preživala sve to da nisam imala kao podršku svojih roditelja i sestre, koji su sve vreme bili u fazonu, sve je okej, okay, nije problem u tebi. Okej je da budeš tako. Tako da sada znam da jeste, mislim. Šta bi rekla to ili savjeti devojčici danas, kada ono, kao, kada znaš da je sve okej, okay, jer da, ti sa nekih godina distance,
Da. I kada opet nađeš neku sredinu koja ne, nije bitno kao ono kako si ti oblični tip o tome etiketira bilo koga, ali dok si ti u tom trenutku u toj školi kada, ono, a vrlo često i nemaš danas, ono ko se desi kao mama, tata, desilo se to i to, pa podiriš nekako sa nekim, ali u tom momentu kada se sve to dešava, kad ti treba da budiš kao u školi, a doživljaš takvu neprijatnost. Pa, ne znam, uvek nađeš utočište u nekim dobrim ljudima, jer dobrih ljudi ima svuda, samo treba da malo pogledaš oko sebe i da je okej ako nisi prihvaćen u startu. I okej da te ne prihvataju svi, to je, mislim, naša potreba za prihvatanjem i za ono odobravanjem je velika i kod nekog manje, kod nekog više, ali da možda živiš s time i da te negotive svi. Ja mislim da se ti baš lepo oblačiš inače. Ne znam kako si se oblačila u osnovnoj školi. Vola bih da vidim te fotke i ostalo. Pa da sam imala ja ovaj trenutki iz tu gimnastike kad sam, kako mi je palo na pamet da to obučem. Tako da te s te strane da razumem. Da. Ja danas se zapitam, bože, šta mi je bilo. Posebno kad vidim svoje obrve. Znači, kad vidim svoje obrve, baš mi bude teško. I kao, pa dobro, zašto? Znači, te prozivke u stvari u komentarima podcasta. Da. Da, umeju da budu nekad i tači, šalim se, ne, nije, ali da, postoje. Ali ja sam recimo farbala sam u ljubičasto pramenove u osnovnoj školi. Nekad sam ih farbala i maskarom u boji. Maskarom, super, nije mi palo na pamet. Ja sam malo starija koju godinu od tebe, pa sam ona. Da, maskarom i mastilom i tušim. Ali to je, nikada nisam doživljavala zapravo da budem, ne znam, možda zato što je moja najbolja drugarica bila isto takva, pa kao da si bilo dve. Da, pa bude malo lakše kad vas je u paru, onda ste jače. Da. Znači dolazak u Beograd zapravo nije bio nekako kao ono stresan u smislu, kao ja sad iz jednog grada koji ima, ne znam, 150.000 stanovnika dolazim u grad koji ima 1,5, 2 i 2 hiljade i tako. Odvajanje od porodice je svakako stres i kao promjena sredine jeste stresna, međutim ja zaista nekako sam se radovala svemu tome, tom novom životu i svemu što mi je on doneo i prijateljima koje sam tamo upoznala koji su mi dan danas ono naj kao porodica i nekako i svemu što je ovaj grad pružao. Mislim, Beograd ume da bude užasno nemilosrdan bez obzira da li si rođen u njemu ili ne, i surov nekada, ali ume i puno da ti da i samo prosto treba i ti da se baviš time da preneseš svoj život. I nikad neću zaboraviti jedan kad mi je tata rekao, bebo srećo, ti trenutno nisi ni u Beogradu, ni u Kragujevcu, ti si negde na sredini autoputa. I to je bilo istina, zato što na početku, znaš, ono, budeš 5 dana, pa onda petak pakuješ se, ideš u Kragujevac, pa onda nedelje uveče se vraćaš nazad. I onda ti 5 dana živiš neki fiktivni život sa nekim ljudima u nekom stanu koji nije tvoj, da nemaš pojma ništa, da nisi stvorio, da nisi napravio svoj kutak, svoj, našto, da si uredio. Onda trčiš u neki, u stanu u kojem si odrastao, u svoju porodicu, u kojoj sad više, koliko god je tvoje, opet se stvari menjaju, ti nisi tu i onda nisi tamo, nisi vamo. Na trenutku sam zaista presekla i bilo fazon ok, ja moram sada da počnem da živim ovde, da ostajem vikendima u ovom gradu, da vidim gde ja izlazim, gde ja pijem kafu, koju pijacu volim, koje cveće kupujem, jel imam neke, ne znam, ono, sveće, ukrasne jastuke, biljke, znači nekako da s kojim prijateljima se družim, kako izgledaju moji vikendi kad ja ne idem na fakultet, kuda se šetam. I to nije, mislim, dugo vremena mi je trebalo. Ja sam sad ovde već 12 godina. Ja tek posle, mogu da kažem, 3-4 da sam onako osjećala neku vrstu pripadanja. Sada već je to potpuno drugačije. Ja sad više osjećam da mi je ovde dom nego što mi je u Kragujevcu. Onda se ljudi stalno šokiraju kao, pa kao, da li ti si ovde rođena, ovo je tvoj grad. Jeste, Kragujevac će uvek biti moj grad, ali ja u tom gradu ne živim već mnogo dugo i imam mnogo nekako značajnijih stvari ovde, jer sam morala da prenesem svoj život da bi mogla da preživim. Ne možeš prosto živeti na 2 adrese funkcionalno. Ili možeš, ali ja nisam uspela. Živjela si u stanu, zadnju, imala si cimera i cimerke
nisi živjela u domu, tako da? Ne, nisam, uspjela sam sa to udruženim snagama dve porodice da živim sa drugaricom i drugaricama, a kasnije sam živjela i sama i smatram da je taj samački deo života mega značajan, jer nekako kroz samoću čovjek zaista, ali onu zdravu samoću, zaista upozna sebe na pravi način i mislim da je užasno važno da naučiš da budeš sam i funkcionalan kako bi mogao da onda imaš, kako bi onda mogao da funkcioniš u bilo kojoj vrsti para, da li je to prijateljska, da li je to odnos sa roditeljima, sa sestrom ili sa partnerom na kraju dana. Je li tada Beograd postao tvoj dom kada si ti počela da živiš sama, zasebno, ili pre toga? Pa moguće i malo ranije, ali u suštini da, to jeste bila neka prekretnica kada sam se preselila. Ja sam tada živjela sa dečkom, i kada sam prekinula tu vezu, veritbu u stvari, tada sam krenula da živim sama, krenula sam da radim i u Philip Morrisu i nekako moj život se potpuno promenio iz onoga što je bio neki ritam života koji je vrlo fleksibilniji, ušla sam u jedan sistem koji je vrlo rigidan i potpuno stran za mene i tu se zaista desilo neko onako ekspresno odrastanje. Čak mislim da sam jedno vrijeme živjela i u nekoj vrsti zablude, znaš, ono kao, da, ja sam sad skapirala život, to tako izgleda, kao, nije život, ja sad radim festivale, predstave, kratke filmove, ne znam, snimam, ne, kao, ja idem na posao 9 do 5 i to je kao... Prijelo ti u tom trenutku da tako imaš neku strukturu, hajde tako da kažem. Kako jeste, ali mislim, to nije samo... Ni kao želja za strukturom, to je i prosto jedna neminovnost, jer sam ja morala da preživim u gradu. Ja sam tad bila na masteru, znam da su mi moji roditelji slali pare koliko su imali, ali to jednostavno nije bilo dovoljno i se mama jednom trenutku je bila u fazonu, bebo sreća, mi imamo ti šaljimo voliko ili kao kreneš to da radiš ili se vrati, ali mislim mi ne možemo više. I to je stvarno i fair na kraju dana. Ja sam nekako jako zahvalna svemu što su nam roditelji pružili, meni i moje sestri, u tom smislu da su nas odškolovali, od nas napravili te ovakve ljude. Ali ne mislim da je obaveza roditelja da sada... nekako čeka da se dete nađe i čini mi se da to jeste neka privilegija u današnjem svetu u kojoj sad neki ljudi mogu da uživaju. Dakle, ja bi isto volila da sam mogla da završim i master i da sam mogla i da doktoriram, ali sad ako dodaš i malo moje lenjosti i malo mog načina života, to jednostavno nije bilo tako. Ne kažem da svi koji su doktorirali su ih zdravi roditelji, naravno postoji užasno vredni i posvećeni ljudi koji su radili dva posla i završili sve to, to nije moja priča. Ja sam prosto morala da se zaposlim negde da bi kao mogla da izdržavam sebe i Philip Morris je u tom trenutku bila prva stanica. Nakon toga sam radila u marketinškoj agenciji i onda sam samo shvatila da 3 godine ne mogu više i krenula dalje. I tu je, ti si to nazvala tvoje ono leto za reset, kada si odlučila da daš otkaz, to je bilo pred 4 godine, ili tako? Da, malo 4. Više, nekoliko mjeseci. Da. U tom trenutku ti svesna si praktično već i prošla jednom to skoro vrlo, vrlo slično da si na ivici da ti roditelji ili šalju novca koliko imaju, ali da opet ti treba samo sebi da obezbediš financije. I kako zapravo se ti u tom trenutku odlučuješ na taj korak bez obzira što nisi imala potpuno plan B, odnosno drugu sigurnu varijantu gde ćeš otići da daš otkaz? Sjećam se da su postale nekoliko tačaka pucanja. Nekako okruženje, ne sad bez da generalizujem i da kažem da sve korporacije i sve marketinške agencije su iste, ne mislim da jesu, ali jednostavno sistem u kojem sam ja radila i u kojem sam videla da ljudi funkcionišu je za mene bio pre surov. To nije,
znaš, to će postojati neko ko će doći da ti kaže zašto si došao u 9:15, ali niko neće doći da ti da te pita kad si otišao kući i da se brineš što si otišao u 7:08:09. Ali će zato vrlo te podsjetiti da moraš da dođeš u 9:15, ako je to tako. Ili ako treba da daješ vikendom, onda ćeš i ponedeljak da dođeš bez problema da radiš. Meni je ta surovost i ta nekako to je posao i to tako funkcioniše. Sećam se da sam jednom sedela u kolima u gužvi kod Sava centra i da je kolega rekao nešto tipa postoji toliko i toliko nedelja do penzije. A imam, ne toliko i toliko, na primjer, toliko i toliko slobodnih dana do penzije. Znači, vrlo je, ako radiš u ovom sistemu, ti vrlo jasno, jednostavno matematiku možeš da računaš koliko ti imaš slobodnih dana za odmor do penzije. I ja sam samo sedjela i bila sam, majko sveta, kao ne, ja... Jer sam u tom momentu kao patim, ne mogu da odem, ne znam, leto je neki festival u, ne znam, Herceg Novom ili nešto je na Brijunima, neke predstave, pa sad kao, da li mogu da odput neka, ne postoji. To sve to što sam ja živela i sve to što sam imala i ti ljudi i putovanja i sve to, to više kao da nije moje, to je kao sad neki drugi život, a ja sad živim ovaj realni, kao u kojem ja sam jedna odrasla, zrela žena koja mora to tako, mislim, i ne može drugačije. I onda naravno kreneš da brljaš i da praviš greške jer si ono burnoutovao potpuno i ne znaš više za sebe, a onda i te greške kad napraviš onda te neko pita pa kako si mogla, pa kako si mogla ovo da uradiš, znaš, pa zato što sam prsla, mislim, ne mogu više ovako, dođeš ujutru, vratiš se uveče i tako svaki dan, svaki dan, svaki dan, svaki dan, vikendom isto nešto te cimaju. I samo sam bila u fazonu da to više ne vredi živeti tako i znam da sam bila vrlo odlučna u tome da ću, da ja sam otišla na razgovor u neku drugu agenciju, da su me zvali, kao jer mi se otvorila pozicija, onda sam shvatila da će zapravo 99% otići u, na isti šablon, samo će biti drugačiji ljudi, ali ne. I dalje će imati te neke klijente, i dalje će imati te neke nenormalne rokove koji moraju da se ispoštuju, jer ako ne, mi ćemo da crknemo, i ako nije danas, onda, mislim, propade sve. I ja sam samo na momentu rekla, pa dobro, ja ću raditi u Tezgi, to je kafić u kojem vrlo često sedim, i kao tu drže ljudi koje znam, i ja ću dođem kod njih i da pitam, izvinite, mogu da radim kod vas, dok se ne desi nešto, mislim, ali kao ja više neću ni dana sedeti i gutati knedle, jer ja znam da sam išla, ujutru ustanem, sedem na bus i idem i plačem, obrišem suze, uđem unutar, radim, onda kad krenem nazad kući, ja zovem moju najbolju drugaricu Teu i jecam do politike, mislim, i onda sedem u Tezgi, popijem piće i odem kući i zaspijem. Mislim, to je tako izgledalo. Kao, ne vredi živjeti tako, jer danas kao moraš da imaš nešto finansijski da obezbediš sebe, kao mora najnoviji telefon, mora najnovije patike, mora ne znam koliko odmora, mora zimovanje. Ne, mislim, ne mora. Ako je cena moje zdravlje, moje sreće, ok, evo ja neću imati to, ja ću odreći tih ovozemaljskih užitaka, ali ću biti zdrava i srećna. Tako da sam ja dala otkaz ne znajući šta ću da radim. I, osim to u Tezgi? Osim to u Tezgi, da. Tezgariš u Tezgi. Da, tezgarim u Tezgi, da. I sećam se da mi je skočio nešto Viktor, u tom trenutku, da li u to vreme su zvali mog tatu da bude analitičar kod Kesića i meni su oni pali na pamet, ja sam upoznala Marka i Viktora na primjer u godinu dve pre toga jer sam pomagala profesor Kjani Martinoli nešto ko FIST radija i onda sam ih pozvala kao da organizujemo da oni budu gosti. I to je bilo to čao čao, izvolite ovde studiju i to je to. I bili smo, poslali smo prijatelji na Facebooku. I ja pišem Viktoru i kažem, ej, čao, ne znam da se sećaš. Ja, eto, tražim posao, pa ako slučajno znaš nekog, no, jer sam u tom trenutku zamišljala da su oni neki normalni ljudi i da možda znaju tamo neke normalne ljude koji rade nešto što nema veze sa to. Da. I on mi odgovara kao, e, pa mi trenutno nemamo otvorene pozicije kao za pisanje, ali ako bude nešto javit ću ti, ja kao, ne, fuck, kao kakvo pisanje. Mislim, kao mogu da pišem, ali nisam ni završila novinarstvo, ni se bavim pisanjem tih članaka, kao sad posebno satirom da se bavim, to je baš bilo ono... Međutim, je to pozorom, pa dobro, kao, nema veze, hvala puno, javite se, ovo ono. I sećam se... Upertirala si mu? Ne, kao misleći on Marko. Kao ekipa, da.
I umeđu vremenu ja sam i odbila ovaj posao u toj drugoj marketinškoj agenciji i bilo u fazonu, ja sam sada ili potpuno presla ili će nešto super da se desi, ali kao nešto između ta dva, nema treće. I sećam se da mi Viktor šalje tipa posle 2-3 nedelje, e kao otvorila nam se pozicija, otišao nam je kolega koji se bavio kao marketingom i kao pronalaženjem klijenata, organizacijom i svime, da li bi ti kao došla na razgovor, da ja kao da naravno. U tom trenutku ja pojma nemam nikako da prodam člana, kakav baner, mislim, ne znam, ali ako ja sam rešena, ja ću to naučiti, koliko to može bude teško, ja ću se truditi, samo da se iščupam. I tako je stvarno i bilo, mislim, ja sam užasno bila uplašena u početku, kako ću ja to, da li ću ja sad to umeti, ali, znaš, kad ti jedino preostaje da se boriš, nema tu sad... A čekaj, kako si dobila, su ti posle, da si ih pitala, ovaj, kao ono, kako ste mene zaposlili kada suštinski, bez obzira što ti jesi radila i u agenciji, što imaš i iskustvo i jedne velike kompanije, nisi bila na ovoj strani, hajde tako da kažemo, i ovaj, šta su bili tvoji aduti da dobiješ taj posao ako su bili neki drugi? Pa znaš šta, ja mislim da tu ima dosta neke, često ima mistifikacije, kao neko nema iskustvo u ovome, pa kao kako će on to, mislim, to nije nikakva kvantna fizika, ako si ti sad vredan i hoćeš da se baviš time što je tvoj zadatak, ti ćeš to naučiti, mislim, to nije, nije sad kao, ne bavimo se medicinom, pa sad ja sam ono, ne znam, oftalmolog, a treba da nekom lečim. Pa da, mislim, nije to u pitanju, tako da u tom smislu oni nisu ti ljudi koji će sad mistifikuju i da sad kao prave neku mudrost od svega, i to je super zato što onda nema ni tog nekog pritiska. Naravno, postoji neka vrsta odgovornosti i postoje neki zadaci koji treba budu urađeni, ali nema sad tu kao, mislim, mnogo smo ozbiljni. A ko je bio još, dobro, rekla si da si poslala Viktoru ovaj, poruku, ko je bio, jel si onako krenula redom na Facebooku, koga još znam pa ga obaveštam, ili je to bio ono, jedini hitac? Pa ne sećam se u ovom trenutku, iskreno da ti kažem. Da, sigurno sam pitala još nekoga, mislim, jer je to zaista bilo ono hitno. Ja znam da sam u tom trenutku dala drugarici stan da živi jedan mesec kako bi pokrila račune, i ja sam imala za jedan taj od plate koje mi je stigla, i to je bilo to. Znači, to je bilo juli, avgust, ja za septembar nisam znala šta ću. Ja sam u septembru krenula da radim u Njuzu, tako sam se pokrila taj jedan mesec nekako, i onda sam krenula normalan ritam. Tako da sad u ovom momentu se ni ne sećam. Ja nisam bila čak ni sigurna da, ja sam znala Marka i Viktora, Grafu i Nenada u tom momentu nisam znala, sad će se Nenad citat ženio, ja sam bila u fazonu ljudi, pošto i nikad nije bio na sastancima tu na početku, i otišao onda i na more sa ženom, i on se ne bio u fazonu, rekao, vi mene ste izmislili ovog čoveka, mislim, pošto njega nema sve vreme, a vi se govorite kao Nenad, sad će on tu, mislim, sa, ali kad dođe i Nenad, pa ćeš da ga upoznaš, kao ko je više taj čovek, nema ga, ne. Tako da, da, na razgovoru za posao, koji je bio isto jako smiješan, i bilo da su bili Viktor, Marko i Grafa. Sjećam se da dolazim i oni kao potvarali, to je bila kuća u nekoj kojoj smo radili na Zvezdari, i sad oni verovatno da bi se pokazali. Zdražić lobira gde je ovaj na svoj kraj, dobro. Tako je, ali oni su sad sređivali da se pokažu, jer je verovatno to bio brlog pre nego što sam stigla. I onda su on otvorili prozore, sad sve da bude kao izvetereno i to. Po dvorištu Boga pita i šta gmiže. I Dražić koji sedi sve vreme ovako, o leđima okrenuta, iza su prozori kao sve vreme ovako, znaš da li će nešto da projuri. I sećam se kao, ja na jednom momentu pomenula nešto CV i kaže Marko, pa da, mislim, CV, kaže Viktor, pa ja nisam tražio CV. A Marko koji sada želi da drži tu kao crtu jednog ozbiljnog čoveka koji sad razgovara na posao, pa dobro, kao poslaćeš nam, naravno, mislim da su pogledali onako ofrde, i to je to, mislim, jer sam ja sve naravno kao i sada ovde istrtljala na razgovoru, tako da nije bilo ni potrebe da gledaju. Znam kako je to raditi u muškom kolektivu, i taj moment to, kao, aj sad da sednemo pravo, dolazi, uglavnom se to desilo kad dolazi neka druga, recimo, ženska osoba u prostoriju, sa mnom su se već kao dobri, pa onako, ako, ok, sada sedimo sve pravo. Koliko je tebe zapravo, ti 4 godine već radiš
Ovaj, tamo gdje su ti kupili neki poklon, neko cveće, za četiri sledeće godine očekuješ zlatan sat u septembru. Da, da, a pet za pet godina. Da. Dobro, da se setim da pomenem u podcastu, pošto moram da vršim pritisak na javnost, da bi javnost vršila pa pritisak to. Na njih. Ne. Ubeleži u kalendar i svima njima stavi podsjetnike ovaj, da očekuješ najmanje zlatni sat. Pa može čamac umjesto zlatnog sata, to mi je. pa ti posle zavalja i pa šta ima veze. Ne, čamac se ne zavalja. Da, sad, okay, može u stvari, da, u pravu si, to je možda i pametnije. Nisam se setila toga. Nemoj oni da ti kupuju čamac, nego ti zabereš neki koji ti hoćeš, are zlatni sat, neki najvredniji. Poslala sam ja njima sve već, da ne razmišljaju. Imaju taman godinu dana da smisle, odnosno da skupe taj novac i to. Pa pošteno, jest. Oni su zaista... Jesu pažljivi, dobijala sam cveće u saksiji, to za 8. mart. Znam da sam ih naterala prve godine da igramo Secret Santu i onda smo svi kupili jedni drugima čarape i to je bilo jako smešno. Samo sam ja dobila tipa neku sveću i ne znam šta mi još, Marko je bio moj Secret Santa, ali su svi jedni drugima kupili Springfield čarape, uključujući mene, koja sam kupila čarape za svakog od njih. Je li to neka interna fora? Pa ne, to se zapatilo kod mene iz ovih agencija i to su uvijek tako igra kao Secret Santa, on ti ko izvačiš kolegu pa kupeš poklon i oni su iz poštovanja prema meni, kao dobro, ajde. Sjećam se da smo kitili jelku, da su oni bili u fazonu, dobro, okej, ali ti to onda završi sve. I sjećam se da smo imali neku malu jednikavu jelkicu koju smo kasnije zamijenili pa smo imali veću. Sada tu veću krišom okite kad ja nisam tu, tako što je prošli put je nisu čak ni otpakovali skroz, znači ona je zavijena plavom trakom i onda su samo uzeli i stavili jedan niz lampiona i rekli su ova jelka ove godine i ne pipaj više ništa. Ja sam trenutno bila u toliko i frci jer je ono decembar, svi šalju, sad mora odmah sve i tako to, da nisam stigla tim da se bavim, tako da prošle godine nam je jelka bila... Ne otpakovana, ali ukrašena. Dobro, ispoštovali su tvoju tradiciju koju si ti uvela. Evo, kako ti je sada bilo, tvoje jeste prednost zapravo, iako se nisi prijatno osjećala tih nekoliko godina rada u nekim velikim sistemima, sada ti je to iskustvo vrlo, vrlo značilo. I ja sam zapravo upravo od ljudi iz nekih, od žene iz nekih drugih agencija dobila ovu pohvalu da super sarađuju sa tobim, da su se njuzovci ozbiljili onako i da mogu sada mnogo lakše nekako da sarađuju, da naprave dogovore sa ekipom Newsneta. Upa, lepo, to je baš lepo, lepo čuti. Pa mislim da sam nekako, mislim glupo reći, unela neki red, ali... krenuli smo nekako malo ozbiljnije sve da radimo, vratili smo se i nekim projektima, pokrenuli smo i, mislim, oživeli Instagram, pa nekako gledali i taj kanal da bude nešto što zaista možemo da, što se kaže, prodajemo, jer živiš u svijetu u kojem neki influencer uzme 500 evra za post. Minimum. Da. Zašto ne bismo, mi već smo imali stranicu koja kao ima potencijal, zašto ne bismo mi razvijali sadržaj koji će biti isto, ne, kroz post, ali satiričan i kao bit će neka fora, pa da možemo i to da prodajemo. Onda smo kasnije krenuli da razvijemo YouTube kanal. Nekako jeste da smo postali ozbiljniji tokom godina, ne znam koliko je, ružno mi je da sad ja kažem da, to je jer sam ja došla, ja sam prekretnica, to mi je nekako, sad kada hvalim sebe, ne, ali želim da verujem da smo zajednički nekako krenuli i naravno da tu ima i dalje puno prostora za unapređenje svakog od nas, ali je to nešto s čime se, kako bi rekla, živi, u smislu postoje neke vrste odgovornosti, nesigurnosti i briga koje ja kao neko ko sad radi u manjem sistemu imam, koje ne bi nikada imala da radim u većem. Ali to je cena koju sam ja vrlo svesno spremna da platim zbog toga što sa druge strane onda imam nešto što veliki sistem nikada ne može da mi ponudi. A to jeste neka vrsta slobode i fleksibilnosti koja je meni lično potrebna i mnogo važna. I to je kao
fajn, evo ruke kao je prodato. Pa na kontu toga što si rekla kao ne bih sebi da pripisujem zasluge za to, kada je Sheryl Sandberg, koja sada već više nije u Facebooku, ali kada je ona došla u Facebook i da bude odmah ispod Zuckerberga, ona je zapravo doprinjela da se oni uozbilje na taj način, tako da i kada budeš sledeći put sa njima imala sastanak evaluacije kao ono postignutog, molim te da to naglasiš, da kaže, vidite, ja sam u stvari vaša Sheryl Sandberg. Na, ja bih volila da dođem u situaciju u njuzu na jedan dan, bilo kog leta gospodnjeg, da sedim i da kažemo sad ćemo da se evaluiramo, pošto mislim da... Bi... Mislim da to od tebe zavisi. Da. Ako ti to ne uvedeš kao Secret Santa ništa. Mislim da to apsolutno nema nikakve šanse, će se sve svesti. Pa može nagrada da bude čarape i to grafine, pa tako da podržava, da podržava. Mislim da bi moralo da ih ucenim nečim mnogo većim da bi se to desilo, pošto... Pa dobro, 100 za stoni futbol, šta je to sve tako in, tako da. E, ali super mi je to kako te devaluacije, meni je to malo i kao baš igranje ono sa pojedincima, u smislu sad dođe neki menadžer koji te tako procenio kao da je psiholog i onda ti te pita i sad on tebe ocenjuje i onda ti on kaže kao da, neka to tako ume da zezne čoveka u glavi i nekako malo da pomuti sve, tako da mislim ne želim sada da potcenim sve kako bih rekao, menadžerske skillove i sisteme koji su postavljeni i u kojima funkcioniš uspešno korporacije, ali čini mi se da nekad i to ume da ode malo predaleko i da se preozbiljno shvata. Da, ukoliko uglavnom neko ne ume baš na adekvatan način da prenese tu poruku i to. Ali kako vi, bez obzira što se mnogo šalite i smejete i prozivate ponekad jedni druge, što javno, a verovatno i ovako još više. Kako opet vi dajete ono iskrene feedbackove jedni drugima? Pa vrlo otvoreno i bez uvijanja. Jer i to je način da ukoliko je to kao je usredsredim se samo na ovaj tvoj rad, ne na tebe kao ličnost, i to je način da se vi razvijate kao ono, kolektiv i pojedinac, tako da. Pa da, mislim, ali nema tu, kao što sam ti rekao na početku, nema tu puno mistifikacije. Svi sedimo za istim stolom i ukoliko postoji neki problem, vrlo ga jasno adresiramo. I često vrlo otvoreno, bez ono uvijanja, što nekad može da bude i, kako rekao, ne bolno, nego sad kao, kako tako da mi kažem, ali niko se tu ne shvata preozbiljno, niko ne misli da je ne znam nija šta, pa da nešto ne može da mu se kaže. Nikad ne zaboraviti jednom, ja sam nešto se bunila zato što ne znam oko čega smo se svađali, a Viktor me samo pogledao i rekao, ako smo svi ovde rekli drugačije, kao aj probaj da shvatiš da možda nisi u pravu, iako sam ja do srži verovala da ja jesam u pravu, ali kao čekaj da, ako ovi petorica ovih ljudi kažu da je okej, pa nemoguće da onda samo ja znam najbolje i da samo sam ja u pravu. Tako da ima i toga da kao ako većina nas kaže e, pusti to ili je nisi u pravu, da onda nas neko stvarno i posluša. Tako da nema tu nekog vređanja, mislim da. Da. Svi govorimo iz najbolje namere. Vrlo, nemam razloga da nekog lažem ili da govorim nešto samo da bi ga ponizila i uvredila, niti imam, i kada ne ide iz tog kvarnog, nego vidiš da ide iz iskrenog, onda verovatno i drugačije primaš informaciju. Kako si, jel si se nekad suzdržavala, pogotovo u početku, kažem, pa ja sam ovde ženska, ili ja sam ovde najmlađa, ili ja sam ovde praktično poslednje, među poslednjima došla, jel si imala na taj način onako neke kočnice? Ne, mislim da odavno nemam kočnice. Da, ali meni je to super, zato što nekako stvarno momci su mi dali od starta, mislim dali, pružili mogućnost da nekako budem to što ja sam, bez uvijanja, bez poliranja, i prihvatili me takvu. I nisu pokušali da me koriguju, da mi kažu, znači ono, u drugom poslu bi ti vjerovatno, a često si meni kao, ne smeš to tako da kažeš ovde pred, ili kako si to tako rekla, ili gde si to tako prokomentarisala, ili ja
Meni nije prošlo kroz glavu ono, da li sam to, mislim, jer u biti nemaš nikakvu ono, lošu nameru i onda te niko neće ni osuditi zbog toga što ti rekao nešto čime se možda a priori ne slaže, kakve veze ima. Mislim, okej okay da se ne slažemo. Zaista od samog starta sam osjećala baš veliko prihvatanje od strane svih njih i od Zorana i od Saleta Rejte 24 minuta. Da, baš samo ono prihvatanje. Kako je došlo do toga da, iako ti nisi to uvek nekako voliš da istakneš, da nisi autorka tekstova na portalu, ali jesi u podcastu. I sad kako je došlo do toga da ti ne budiš i dalje neka osoba koja je ono, u back office-u, što se kaže, nego da sediš, eto da kažem, zajedno sa njima za tim stolom? Pa desilo se tako što su oni krenuli jednog leta sa Zoranom da... To sam gledala i pisala sam Marku zašto niste redovni u ovome. Da, pa mislim prvo mi smo to snimali bukvalno preko štapa i kanapa. Jedan telefon je doslovno bio okačen o kanap i visio je umjesto kalendara. Mislim da ima neki snimak. Jedan smo zakačen, znaš kako imaš stala kod mikrofona pa da ga onako uglaviš, tu smo gurali one notes-e da fiksiramo drugi i treći je bio fiksiran sa nekim nekom kutijom i to se kao snimalo i jednom, drugi, treći put i onda ne sećam se da neko nije došao a oni su želi da snimaju i oni su mi pozvali, ćeš da snimaš ti? I ja kao, pa hajde, ali ja ne znam o čemu pričate, mislim, ne znam o čemu se radi. Sećam se u tom trenutku je u Zemunu podignut neki spomenik nekom Janošu, ne znam kako se preziva, koji izgleda kao lik iz Asterixa i Obelixa, tako nešto. Na Zemunskom keju zapravo. Da. Da, ne mogu ni ja da se setim, ali to je ono neki heroj pre 300 godina. Da. I ja sam sam da izimla pojma. I sad kao moj najveći strah je naravno kao jo, samo da ne ispadnem glupa. I sad će se mojih prvih par podcasta, ne u stare redakciji, nego u novoj, pa čak i kasnije kad smo krenuli, je bio kao, jel sve bilo okej, jel nije bilo ovo glupo? Jer ima dosta te nesigurnosti kada radiš nešto, pa prvi put kada radiš nešto, za čega ti treba da staneš, ti govoriš te stvari, a onda na to dodaš da sediš za stolom sa ljudima koji se time bave 10 godina unazad, koji znaju prosto mnogo više o politici i o situacijama nego ti, i onda misliš kao da nisi dorastao, a u stvari nije da nisi, samo treba da kreneš, da se baviš malo time i da se, kažeš, skoncentriš i se. I onda bude sve okej. Ali ovsene mekinje, to su... Da, ne, ovsene mekinje, da. I to si izdvojila, to si hrabro onako izdvojila kao poseban klip, nisi kao, okej, rekla sam ovo, ajde da ga ostavimo, da ga zabavimo. Ma ne, mislim, to je kad tako... Mislim da je jedan od najgledanijih ovih šortova, da. Pa moguće, baš mi mnogo ljudi reklo posle, ali što je najgore, što je najbolje, mnogo ljudi mi se na Instagramu javili, rekao, ej, ja mešam mekinje i mekike. Tako da, da, ne treba bežati od svojih grešaka. To je jedino da postoje trenuci kada smo nešto, ne znam o čemu smo pričali, mislim da je bila neka influencerka i da sam ja nešto pala u vatru i da smo se složili da jedan deo treba izbaciti. I super mi je zato što niko od momaka nikada nije došao i rekao da ne treba nešto da kažem ili da nije to tako okej. Ali jedino što su mi rekli da treba da težim tome da ne budem osrašćena. I meni je to super zato što kao... ti to govori, ti stani iza toga, mi ćemo onda da kažemo, mislim i nešto drugo, naravno sada ideološki se slažemo, pa nemamo sad tih kao rizika da će neko izgovoriti neke stvari koje su apsolutno protivno našim ono, moralnim uverenjima i vrednostima i tako dalje. Ja sam dosta dugo stvarno se nekako brinula oko svega toga, tek u poslednjih nekoliko meseci ja mogu da kažem da se osjećam
bolje. Da, nikad ne znam da li ću ikada biti u fazonu madaja, 100%, ono, kidam neupitno, nekako verujem da čovjek uvek treba da preispituje sebe i da ti u tome nekako i postaje bolji. Ne treba bespogovorno biti u fazonu, ja kidam i to je to. A mislim da su mi u tome mnogo pomogli i... Grafa. Ne, svi, uvek, najčešće sam pitala Viktora i onda me Viktor ovako šokiran pa kaže... Super si bre, ali svaki put se iznenadi, a pošto je ono onako viši od mene, ovako kažem Viktore, je li bilo okej? Okay? I on kaže, da bre, kao super je sve, kao šta ti je, tako da super je to. A šta ti je rekao, kako su reagovali tvoji mama i tata, jer opet oni imaju sličnu vrstu iskustva pred mikrofonima? Da, tata je možda nekad prokomentarisao. Znao sam da ćeš kad tad završiti ispred kamere. A to je... I sad i dan danas to govorim, mislim, ja ne znam, nemam sad neke jasno definisane ambicije. U smislu, stalno su mi pitali kao, gde vidiš sebe za 5 godina i kao treba sada da... A nisu ti to pitali Marko i Viktor? Ne, jesu i onda je to bilo trik pitanje, kao šalimo se, nemoj da si odgovorila na to. Ja nemam to zato što mi se čini nekako da... Od kad sam došla u njuz, ja nisam ista osoba kakva sam bila, ali ne ja lično ili saveta, da, ni tako, ali ni profesionalno. Dakle, ja sam došla da budem na jednoj poziciji, ali sam usled svojih ličnih želja da učim, radim i razvijam se i njihovog podržavanja i kao, e, ajde, možeš ti to, počela da radim mnogo širi spektar stvari, tako da sada uz to što kao vodim projekte i radim sa klijentima, ja i snimam, ne znam, news vesti, ja učestvujem i u podcastu, baš sam s Viktorom pričala kako treba da, vola da malo da više i pišem ako stignem, pa kao možda, jer ja sam nešto napisala jedan, dva teksta na sajtu, nikad nisam imala želju da se nešto pretera na time bavim, ali kao što da ne i to. U tom smislu, a kako vidim da sve vrijeme nekako moj profesionalni put ide i razvije se, onda nemam ja sad neku tu potrebu da kažem sebi, čekaj, gde sam ja za 5 godina? Pa mislim, ne znam, ali ja mogu ti kažem da naravno godinu dana ću da radim još nekih novih stvari koje ću sigurno nešto da naučim i da ću da se opet razvijem. Pa kao... Da, ali znaš, kad recimo pitaju to kao ovaj... kakav je osjećaj koji ti želiš kod sebe, ono kao za 5 ili za 10 godina, nekako to možda mnogo lepše zvuči. Jeste, ja taj osjećaj već imam. Ja sam, juče smo se zvanično vratili s podcastima, ja sam došla radosno i nasmejana na svoj posao. I danas, evo kad završim ovo, ja ću opet radosno da idem i da radim. I to je taj osjećaj koji ja želim da imam. Da nikada nemam ono... Mislim, imam ja dana kad sam poslala, ne ide mi se. Ali ne zato što kao ne volim svoj posao, nego sam mrzovoljna generalno. Pada kiša, boli me stomak, ne znam, kuće mi je bolesno, šta god. Ali kao da je ono u stomaku, u temelju svega... Ljubav prema mom poslu, prema mojim kolegama koji više nisu ni moje kolege, nego su i moji prijatelji i da kao možemo i da se smemo i da se zezamo i da radimo neke super stvari koje mislim da su važne, ali ne kao mega bitne, mi smo sad, ne znam, nego kao važne su meni da se kao bavim time. Eto, to mi je... Je li imaš ti osjećaj sada nekako bez obzira što jesi bila, da kažem, u javnom životu i pre njuza i pre podcasta posebno, da si sad na taj način onako kao ono istupila, a opet kada je neko javna ličnost dozvoljava da, mislim, daje odobrenje da se njegov rad komentariš, ja bih rekla samo rad, ne i delo, ne i lik, da to treba da ostane i dalje po strani. Jel imaš neko kao ono teškoću u vezi sa tim i slično, bez obzira što ste rekli nemoj da padeš u vatru kad snimamo. Da, pa za sada ne, zato što ne doživljavam da smo sad kao nešto, mislim, lepo je mnogo kad ti priđu na ulici i baci ti 5 i kažu Newsnet baci 5 i ja stvarno me to nekako raduju, čini me srećnom, ali ne mislim da sam ja sad neka ono poznata, važna ličnost. Ja mislim sam ono, jednostavna žena koja se bavi svojim poslom, koji, eto, između ostalog se dešava ispred, ispred kamera. Jer ne smetaju mi ni komentari u tom smislu, mada mi smeta
kako prekla, sloboda ljudi da misle da mogu da ti sad kažu sve, ali u smislu da su pozvani da sad iskomentarišu i kako se ti obukuje, kakva ti je kosa i da li se zabavljaš sa onim ili onim i tako ne, te neke stvari, ali s druge strane to je sve deo ovoga i dok je, ja mislim da je vrlo u blagoj meri kako bi bio da smo možda, ne znam, poznati i tako dalje. Tako da u tom smislu okej mi je, nekad mi zasmeta, tipa nije mi bilo prijetno, jednom sam bila u Kragujevcu za Uskrs i izašla sam sa sestrom i njenim dečkom i bili smo u nekom kafiću i tu su svirali neki narodnjaci i mi smo se zezali kao igrali ovo ono i konobar koji je cijelo vrijeme radio tu oko nas je pri kraju večeri prišao i rekao, a nisam znao da se vi drugosrbijanci ovako kao provodite, da li treba da vas snimamo kao pa da vas okačimo. Ja kao, čekaj, mislim, znaš, ne, to je već onako da ti bude malo neprijetno, šta sad to znači, mislim, ovako sve ostalo tipa komentari koji se ostavljaju na društvenim mrežama, to je već ono, nešto sa čime se kao nosiš, ne da. Znam. Ali imaš ti utisak, rekla sam ti kad smo pričale pre ovog razgovora, da mi baš onako ostao upečatljiv jedno istraživanje gde kažu kao kada se muškarac i našali na svoj račun ili kada je duhovit i tako dalje, onda oni kažu kao on je samo uveren, znaš. Ali kada se žena našali na svoj račun ili slično, onda ona ono kao nema samopouzdanje i tako dalje, obično se tako etiketira. Ili imaš ti taj u smislu kao ono doživljaja tebe od strane drugih? Pa da, mislim, mnogo čega što muškarci rade se afirmativno posmatra, dok ako uradi žena ona je često napadna, preagresivna i tako dalje, ali to je zato što nekako u biti žena treba da bude percipirana kao nežna, smerna, a onda ako je bilo kako drugačije ona je neprimerena. Ako se muškarac dere u kafani i peva, on je kakav veseljak, a ona je, mislim, vidi kako se ponaša, vidi može se napila. Tako da ja sam svesna tih stvari i ne mogu, ne znam kako drugačije da se borim s njima, sem da nastavim da budem ovo što jesam i da se nadam da će možda jednog dana neka devojčica biti ili devojka biti u fazonu, ma da bre, mogu i ja to. Mislim, ne mogu ništa, ne vidim šta bih drugo mogla da uradim po tom pitanju. Znam da je to tako i jedino što mogu je da svojim ponašanjem pokažem da postoji izuzetak i da to nije istina. Iako ću verovatno i dalje nekima biti u očima iritantna i naporna i šta se ona pravi pametna i što se ona sad busa u prsa za ne znam nečija prava ako nije. Me skoro pitao neko na Instagramu, izvini, jesi ti lezbijka? Pošto sam se kao bavila pravima LGBT populacije i nešto oko Pride-a pričala. Tako da mislim, uvek će toga, mislim, nažalost naše društvo ima još mnogo, mnogo da se razvije, da dođe do nekog. Da, upravo to, kada žena, i zato čini mi se, pa čak ni u sferi komentarisanja, hajde kažemo, društveno-političkih dešavanja i događanja, gde si, u kakvoj si ti ulozi kad radite podcast, nema gotovo da nema žena, odnosno one koje govore svoj stav ispred, jer onda da, kao one se smatraju ono, uglavnom kučkama, ali s druge strane, ti si nam, pa eto, u poslednjih otprilike godinu dana, ono, čitav spektar emocija pokazala na YouTube-u, od toga, da, kao, od žustrog onako stava po nekom pitanju do, s druge strane, suza uz poeziju i slično. I sad, kako je ovo vrlo kratko vreme tu transformaciju praviš? Pa nije to, ja ne mislim da je to transformacija, mislim da je to ono što sam ja i ono što može biti i još mnogo drugih ljudi, i žena i muškaraca, svođenje na nežnu ženu koja voli da čita poeziju i ume da zaplače uz nju je jednodimenzionalno, dakle da ja jesam to i ja mogu da počnem sad da plačem ako bi čitala neku pesmu, ali bi mogla da počnem da plačem i kad vidim predsednika šta govori, mislim, a mogla bi i da izvrištim na nekoga jer, mislim,
me nešto nervira. Dakle, umem da budem mnogo toga i to je potpuno prirodno i normalno. Ono što je ne šokantno, nego što je iznenađujuće, je sad kao, aha, ona može, pa da, mislim, mogu, mislim, imam širi spektar svoje ličnosti, kao na kraju dana i svako drugi. Meni je žao što nema više žena koje govore o nekim stvarima, ali ne mislim samo kao podcastu, nego i u medijima, pa čak i na tom, evo da ga svedemo na taj Instagram, gde ima puno ono influencerki koji se bave negom lica i kako da se našminkamo i kako da spremimo ne znam za šta. I okej, to su sad neka polja interesovanja koja ne žele da pokriju svojim profilima. Međutim, čini mi se da u situaciju u kojoj danas živimo, sa svim ono problemima s kojima se susrećemo, oni koji okreću glave su nekako, ne mogu da kažem loši, ali ili kukavice, ne znam koju bi reč mogla da nađem, ali prosto smatram da za ćutanje danas ljudi koji imaju moć da govore umjesto nekog drugog treba da budu odgovorni u nekom smislu. I meni je žao što nema više, ne samo i žena, ali i muškaraca koji su na pozicijama, koji su mladi, koji su popularni i koji mogu da kažu nešto i za ekološke proteste i za stanje u društvu vezano za politiku i za cenzuru u medijima i nasilje koje trpe novinari, za Rio Tinto, pa i za nasilje nad ženama i tako dalje. Mislim, to su sve teme koje nas se tiču. Jedino da su se svi izmilili, skoro svi, ajde da kažem, na ulici, jeste za protest za čist vazduh. Mislim, a šta je sve oko toga? Mislim, šta je sa onim protestima letos kad su bili, onog leta kad su bili, kad su tukli ljudi, bacali suzavce iz 90 neke godine, mislim, i konjicama protarivali ljude. Mislim, kako nas je to, kako može da nas se to ne tiče? Mislim da treba da nas se tiče, da nije, ja sam apolitičan, mislim, to mene kao ne zanima, mene ne zanima ovo, pa ne, mislim, ne može da te ne zanima zato što živiš u, nažalost, živimo u ovoj zemlji, u ovom društvu. Da, jedno kao, je biti da društveno aktivan, a drugo je biti kao, to nije isto što i ja političan, da. Da, postoji jedna reč, ali ne bi da kažem zato što mislim da se u tom podcastu ne psuje. Nazvat ćemo ovo ovako. Da, evo, kukavica, da. Kukavica, da, eto, to je eto, lep naziv za to. I da nekad, da, i to bi, nekad samo mislim da sam možda, to pričali smo malo prije, kao prije naporna, znaš, stalno nešto je tu. Sjećam se sad skoro bilo na svadbi, koji ja su dva navrata svađam s nekim ljudima o tome kako mislim je okej da imamo Pride i kako treba da imamo iste prava. Ja sad pre neki dan razmišljam, čoveče, što ja ako stalo nešto moram se svađam s nekim? Mislim, nije to sad svađa neko, da se ne znam, rekao, ja postajem ostrašćena. Znaš, koji ipak ne treba ni to, ali ne znam kako prosto ljudi ne vide da je važno da živimo u državi u kojoj imamo jednaka prava, u kojem sad je važno da se borimo za te ljude koji nemaju, jer jednog dana će nešto nama da fali, jednog dana će tebe možda da isele, pa onda ćeš da se pitaš što sad nema onog, one akcije lupam za krov nad glavom ili ne znam nija šta. Nekako mislim da smo postali neosetljivi dosta i da smo okrnuti to, ma gledam ja svoje kao i ne zanima me. Kako te, imajući u vidu, a malo pre si spomenula da je i tvoj tata vodio proteste 90-ih i tako dalje, i kako ti on danas kad razgovaraš sa roditeljima i to na konto svega ovo što si sad rekla, kako javno istupaš sa svojim stavima, šta ti oni danas kažu? Pa mislim da je moj otac izuzetno ponosan s jedne strane, a s druge strane izuzetno tužan, što je, jer mi je rekao kao, žao mi je što moraš da ideš istim putem kao ja, što se kao biješ te neke bitke. Mislim da njihova generacija je generalno tužna zbog toga što se borila za nešto da bismo na kraju obrnuli krug i došli na sličnu tačku. Samo za sada još uvek nemamo, eto, ratove 90-ih, ali imamo neke slične probleme i verujem da njihova generacija u tome osjeća neku vrstu poraza, posebno onda kada vidiš da tvoje dete kreće se bavi istim stvarima, ima slične probleme. Ja hvala, ali s druge strane ne mogu da grešim dušu, ja nemam
tu vrstu pritisaka koju je trpeo moj otac. Moj otac je, mogo su prebili na ulici 90-ih, pretili, sad ćem se zvali mamu i kao, u stvari zvali su tatu i rekli su žena ti ide sa čerkama, kolica su te i te boje, oni se sada nalaze tu i tu, a ti ga gledaj danas šta ćeš da pričaš. Ja tu vrstu pritisaka nemam, ali mislim da je zato što se ne bavim, da naš podcast nije isti jer je vrlo, kako bih rekao, humorističkog karaktera i ako i humor ti daje tu vrstu otklona da onda se ne shvatamo previše ozbiljno i da se možda ne vređaju toliko, pa nas možda ni ne smatraju toliko ozbiljnima kao što je u to vrijeme emisija mog oca bila. Htjela sam da pozovem Miću i da ga pitam kakav, da oceni tvoj humor, ali on se mi rekao, to će suviše ličiti na sve za ljubav, kao nećemo da stavno, kako bi ocenio, eto ti mi reci. Kako bi... Šta on misli o tvom humoru i satiri? Pa meni, ja mislim da i on i mama su nekako srećni i naravno to ima ono pristrasno roditeljsko, nama je najbolji podcast kad si ti tu, kao, to ti daješ, kao ja kažem pa dobro, hvala vam, mislim i to je kao potpuno normalno, mislim njihovo sam dete, kako će sada. Naravno da, me majka pozove nekad i kaže, srećo, mnogo si psovala u ovom podcastu, ja kažem, mama izvini, molim te, ali nisam, jednostavno ja to tako ispadne i ni ne obratim pažnju dok mi posle ne kažu kao, brate, kako si mogla to kaži, kao kad sam ja to rekla, kao... Ja to inače i ne govorim uopšte. Da, ali to nekako u afektu ode i šta se, ali eto, kao radim, trudim se zaista da ne psujem, mislim da u ovom podcastu nisam nijednom apsovala. Nisi, ja sam pažnja složila, nisi, nego još mi reci šta si naručila onda u kafani. U kojoj kafani? Pa onda u Kragujevcu. A, ne znam, ne sjećam se. Mislim, nisam naručivala, da sam se samo provodila. Šalim se, zato što znamo kako reaguješ na poeziju, pa sam htjela da čujem kako reaguješ na poeziju nekih drugih pesnika, Marine Tucaković i slično. E, da, ja mislim da je Marina ono, boginja s pesmama koje je napisala, obožavam njen tweet jedan koji je rekla, svako upropasti svoj život najbolje što ume. I ja sam kazala, pa da, sigurno nije iz loše namere, ja sam upropastila iz najbolje. Tako da. Je li to na konto tvojih posljednjih 4 godine u nju? Da. Vidjet ćemo, za sad je sve dobro, ali možda ću to jednog dana okačiti i reći pozdrav drugari. Ili ono napraviti tetovažu neku novu. Da, zamisli. Ali evo da strknem škafu, imamo još posljednje pitanje koje uvek svima postavljam. Nekada na početku, ali sad sam onako dozvolila da to bude na kraju. Ko si u suštini ti, Elisaveta? Razmišljala sam, pitala si me to, pogledala sam to pitanje, ja stvarno ne znam kako bih sebe opisala, ja sam jedna žena koja voli svog psa i porodicu, koja voli da ide na reku i na more, mašta o tome da ima čamac i ultimativno i samo da bude srećna i mirna. Eto. Ne znam da li je to sad... To je potpuno prihvatljivo, stvari svaki odgovor. Mogu da kažem i Jenny from the block. Ne znam da li je to možda bolje, kao kraće, eto, ako je to bolje. Evo onda prvo to... je balad. Autentičnije. E, pa dobro. Hvala ti što si bila moja gošća i što si bila iskrena i otvorena. Hvala tebi. Pa